Ajde. Koje ćemo put? Nisovu. Nisovu. Alo bre. Dođeš mi retrovizor. Ovo je izgrban, jel? Aha. I ćao drugari, dobrodošli na još jedan Kimi Moto vlog. Skoro sam prebacio motor u A-mod i mogu da vam kažem da je dosta zabavnije i dosta bolje voziti u A-modu kao da vozim drugi motor. Evo ga i Šone San. Idemo, tražimo neku pumpu. Šone San maše deci. Kažem, Šone San maše deci. Šone San maše deci. Maši, maši, i ti kile maši. Ih, miris benzina. Miris benzina, pršin, brzina, punim gasom, prolazim. Šta? Nemoj samo da ješ gobna. Šta? Zumaci cigareta od toga. Nemoj sa mnom da ješ gobna. So you wanna be a gangster. All that shit. Smoke any motherfucker, don't even trip. E, kanulo. Beda, sipamo za 1000. Sipo sam više od tebe. Čega ti dam pare? Ha? Drži pare. Ovo ste mi zatvori što se zvore. Zatvorit ću ti... 10 dinara, koji ti kurek? Zatvorit ću ti glavu. Ne da se 10 dinara izvodi. Pa daj im 10 dinara. Zatvori mi ovaj rezervor. Zatvori ti glavu. Sad ćemo da odradimo jednu foricu. Šonetu ćemo da stavimo moj ključ. A meni ćemo njegov. Tako da... Tačno ne može da se obrne. Nadam se da neće polomiti ključ. Sad da obrnemo ovo na opačke. Neće izvaliti ono. Ajde da imamo koliko će mu trebati da izvali. Sad nije može da se obrne. Ne može. Čekaj, sad ću malo da se odaljem.
ostavimo njegov motor tamo. Tamo će dođe do ovde. Da... Vidite da si ti ostavio ovaj motor, šta te briga? Čekaj da imamo koliko ćemo trebati da izvali. Ajde. Šta je? Liš? Ha? Liš? Što si mi musao? Ha? Što si mi musao? Šta si radio? Je li bilo ja? A mislio sam da ćeš da polomiš ključ. Reko, razmišljam, reko sad, reko sad kad polomi ključ, kad ostanem ovde do uveče. A neće, pa nisam tebi da polomi ključ. Mene si našao. Ej, tako malo smo se našali sa Šonetom. Što je dobra stvar kad imate ove iste ključeve. Kad ste ludi. Nismo naduvali gume, to smo zaboravili. Jao! Da, da nastavim priču. Skoro sam ubacio u A-mod i nisam hteo da ubacujem duže vreme u A-mod iz razloga što nemam još osjećaj za vožnju u A-modu. E, sad sam ubacio posle baš duže vremena i osjećam se kao da vozim nov motor, to jest drugi motor. Nov motor i jeste. Dalje od tebe. Dalje od tebe. Što? Dalje od tebe idem. O, ja da šalim. I, hal je brz. Mnogo zajeban. Izgazit će ga nešto. Hoće li da se uključi ovo? Ne čujem te. Ali si brz, e! Mnogo si brz! Nisam! E! Naravno idemo pred ovo možda, ajde potiramo pa tamo na branku! Ajde!
ko puca. Bukvalno je drugačiji osjećaj kad vozimo ovaj motor u A modu. Kad je u B modu i standard modu, kao nekako da je prigušen, tako da... Malo... Vidio sam! Zato sam digao se. Vidio sam. Vladao sam kao pas. Ja nisam ništa jeo. Gdje su nam pizza i željana? Nisam ja jeo. E, ne znam, a gdje smo ih vi vidjeli prošli put? Jebate gore. Dole, da. Hoćemo samo da imamo da su tamo pizza i željana. Hoćeš da ih smuvaš, a? A brate, da vozim željana. Ne, ja pizza vozim, pizza i željana. Ja ne vozim ni jednu, hvala ti, brate. Može na taj motor dve. Ja sam mnogo velikodušan, daću mom bratu jednu i drugu. Ja ću dati mom burazeru jednu i drugu. Jedna godina sreće. E, ti ćeš imati 14, ja ti prepuštam i ovu moju. Ne može, ne ukrirati. Sve je moguće. Joj. Koliko neživljeno. Ja to dve budale na motorima. Kako potrošiti svo gorivo? Do kuće. Da, i kažeš onda idite na Brankov most. A Brankov most gužva 5 sati. Mislim, nije to nama problem. Ali ono. Šone Krastavac. Al da mi je znati ko je budala rekao da idemo na Brankov most. Jao! Ti si rekao Krastavcu jedan. Pa rekao sam. Ti si bre rekao. Pa ti si marmun. Gužva je u gradu. Izvolite u karantinu! Kako boja, vrat. XOX je trebao da stavi. Trebao da stavi XOX. Ugasio mi se motor! Yeah.
Da, da, da. Pa ti si izbečio nju ovako. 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 Beži. Beži. Krastavac jedan. Ti ćeš meni... Jedan ključ, dva ključ. Evo imaš tamo semafor, e. Vidiš gore. Drugari, nadam se da se sviđa ovaj videoklip, lajkujte, šerujte, subscribeujte, pa se gledamo u sljedećim klipovima.